dan 175. 11.28. Ajde, Kedo. To što mi izgleda to? E, ali vidiš što radi, je moguće ovo? Nisi zube oprala. Hvala, hvala. Hvala puno. Već 4 mjeseca ste zajedno. Da, j***o, vjeruješ? Bože, mjeseče, pa neki, pa malo pa... Malo prije vam je bilo mjesec dana. Čestite. Lana, ovo je mjesečnica. Da, ja vidiš da je prošlo već 4 mjeseca. Čestitke. Hvala, mačka. Idemo kino, vrate moje. Da se uzdravio. Ne slaviš. Hvala, hvala. 13.16. Prekijemo svaku komunikaciju i to je to. Zbog čeva sam? Pa, ne, kao Mina Marija, kada smo katastrofa na polju. Da to užasno izgleda. Da užasno izgleda te naše svađe, da sve loši komentari za nas dvoje. Pa dobro, i šta, kako se, mislim, što bi vas trebalo? Pa nije mene to briga njega, pa ja znam kako on... On kaže, ja sam znao da će tako biti čim se ušao na ušastim stavom. Da će biti katastrofa, razumeš? Tako se i ponašao. Dok mene baš briga za komentari i za sve, ali... Ali on kao, bit ćemo u normalnim odnosima. On je kapira da normalan odnos nije da se grlimo, ljubimo i spavamo zajedno u krevetu. Da. Da meni to daje, razumeš, da je to onda kapiram u glavi kada smo u vezi. Ne možeš da budeš u normalnim odnosima. Znam da će biti najgori, zbog tebe sam najgori. Teraš me, kaže, teraš me da te psujem. Šta je njega teram da me psuješ što sam lupom, na primjer, što je neko ukrao tanjer. Ne, moram skroz da se sklonim, skroz. Što nemam nikakve dodane tačke sa mnom. Nikakve. Ja znam to. Samo što ja se sklonim, znaš, ja stvarno se sklonim. On je taj koji meni uvek prilazi. Uvek. Napravio mi pire krompir od mozga. 13.26. Nedostajala mi je ovo malo. Čudno mi je napad, nisam naviknula. Ja kad vidim na TV, previše informacija, znači, glava mi je kao... Šta pričaš? O svašta ima. Ne postoji, izašlo isto. Ne zanima me. Suka? Da, sve. Rekla mi ona kao, recimo, jer ako neću, znaš. Mi rekli da to ne, zbog... Dok ne bude ovaj... Ljubili su se. 13.59. Zna se, to sve po TV-u, bre, se puštaju po emisijama. Kako pošmrkala krug. No, sve se zna šta ti je, sve po internetu kruži, klipovi po emisijama se pušta. Kako pošmrkala 10 grama koliko ima, kako onda taksi je snimio, kako ne znači su gaće, ne znači čijim je stanu. I onda izašao kao u taksiju, kako je snimaju. Kako pije one pilule za protiv tu doći, jer priča da imala kao da sam se bez kondoma isvršio u mene. Znaš, odvratna je, znaš, kakvi klipovi izlazi. Šta bre, ona priča, majko. Drogirana, vidi se ovakve oči. 14.12. Čovjek sprda sa svima. Vas dvoje niste normalni, mislim, ona nije normalna. Šta ona te i priča? Lupala je devojka, ne znam šta je. Ko to s takvog budalaštine što ona tebi nešto zamera, mislim. Nema šta, znaš kad ne postoji... Ja sam to rekao ovde kad ste pričali da ne postoje stvari. Ja sam sa sobom sam zagući, ja pitam, ali ono, kako ona može tebi bilo što da zameri? Ne može što ti zamera, prvo zbog stvari koju uradila. Drugo, nema poenta to što tebi govori, jer takve stvari ne postoje ona u svojoj glavi, valjda to napravila tako nesigurno, očigledno u sve. Oko čega se oni svađaju, ja te u život pitao nisam. No, od meni to su mi banalne stvari, ono, gluposti. Zato se joj rekao, meni deluje kao da traže razlog. Kao da traže razlog, samo da se... Znaš. 14.27. Ovako kad sam sam, znaš,
Nek meni u nekim momentima i nije svejedno. Ja ne mogu reći da je mene ni blizu to više ne drži ko što me držalo. Pogotovo znam. Nakon ono kad je ona otišla ono jutro, treći put, sve se to, znaš. Sve me to nekako dotuklo. U tim nekim momentima kao da mi je neko srce iščupo. Ali opet, meni sinoć idu suze na oči, ja gledam, razumiješ, ne mogu da vjerujem da sam ja toliko čovjek nesrećan, da ja da sam ja imao takvu neku osobu i da imam koja me toliko voli, koja bi dala život za mene. Može pričat ko šta hoće. Znači ona ima svoje te neke bubce i u mnogim situacijama je ozbiljna budaletna i to sam joj rekao milion puta i sve to stoji. Ali ona bi dala za mene život. Ja. Znam, vidi se to. Baš te vam. Baš mi bude žao. Ja sam svjestan sa takvom osobom. Ja ne mogu, razumiješ, ja nemam tu perspektivu, nemam. Ja samo tu sebe bacam. Nema tu Božeg ulaza, 100%. 14.38. Znaš, kad sve stavim na bilo kakvu vagu, ne pada mi na pamet, ne postoji 1% šanse da se pomirimo u to nešto s moje strane. A ti si to rekao i prošli put. Ja. Ali ja te razumem, evo, ja ali te uopšte ja ne krivim. Ja sam prošli put i ja sam se držao tog i ostalo onako jesi, kako sam ja rekao. Jesi, ali opet sve ovo, ja te ne krivim uopšte zato što... Mislim, ja sam njoj rekao, a vi se pričam sad i te. I da nije sve ovako ko što jest, što se tiče našeg odnosa, i da nisu ovakve stvari se izdešavale i da je to posle ovog, na primjer, što se desilo ovo prije 15 dana s ovim i to. Prvo preko tog, ne bi dozvolio se bilo kad u životu da priđem ni na ovakvom mjestu, ni u ovim momentima sigurno, razumiješ? Ja sam nju prvi put, ja sam bio u garderobijeru, ostavio stvar svoje i ona je ušla da upozna kao novog učesnika. Ono bez šminke, a ti znaš kako ona bez šminke, ona je ko anđel, lijepa bez šminke, ono kad je ima prirodnu tu. Da, lepa je. I ja nju tu kad sam upao, ja sam nju odmah zagrlio, mi smo krenuli pričat i pričaj. Između ostalog, odmah prvu noć ja saznajem da je ona rođena na isti dan kad i moja mama. I onda tu, sjećam se ko sad, bila nedelja ujutro, radi ovaj salon, ovdje dolazili mi frizerke. Ja tu čekao sa njom salon, upoznao ju tu i mater, razumiješ? I to s njom imao, i to smo mi krenili, i to je sve bilo zanimljivo, simpatično, sve. Mene boli samo to što ja sam, nažalost, svjestan da ona i ja ne možemo, imati nikakvu sreću zajedno. Idemo na treći pregled dana. I zovite nas na broj 0677-300-300. A? Kakav sam bio? Stop! Pa idem! Šta radiš neke stvari ako nije tako kako osjećaš? Misliš da? Sve ja vidim, sve sam gledala. Ne misliš da sam nekako? Ja sam u Meksiku. Iskreno. On je bio poštar, inače, jel ti rekao to? Poštar? Da. Majke. Kurir. Majke. Ispituj ga malo za to. A nemoj da kada sam ti rekao. Neću. Saznala sam, rekli mi napolju. 15.44. Gledala sam je u WC-u kad si pokrije. Sve se vidim. Ja ma se uđu ljudi. Ima nešto loše da sam uradila. Pa ispada da tražiš... I svog ugla, onako kako ti vidiš. Ispada da tražiš seks. Kako? Da ne može bez toga. Kako? Pa tako, ono u rekabu se što radiš, izgleda kao da ne može bez seks. A šta sam radila u rekabu? Pa ono, kad si se penjala po njemu ispod jela. 16.15. Šta sad, to je bilo? Ne možeš nazvati? Ja smišam gdje sam. Pa zna, okej, razumijem te, ali šta, ne možeš, nema nazvati.
Moraš napred. Šta ćeš, tako je, kako, šta sad? Nije to možda dobro što je tako sve prošlo, ali šta sad? A to najbolje bi, mislim, ti možeš to sa mnom da pričaš, nije problem, ali to možda je najbolje da popričaš sa nekim ko je žena, ko je iskusnija. Ne želim. E, pa moraš. Očigledno je da moraš, viš da imaš problem. Napravila si grešku, eto, okej. Okay. Nije to greška. Pokajala si se. Nije greška, nisam se pokajala. Mislim, jesam. Zbog toga što si mi malo pre rekla. Da, ali razmišljam. Znam, a mora staviš tačku na to. 16 i 16. Znaš kako, brate, malo je Maja sinoć osjetila spoljašnji svet, razumeš? Malo je lakše, a? Pa da, pa, znaš, osjetila u smislu ono... Malo smo eto tu pričali ovo, nešto tu. Da? Odmah je drugačije, da. Vidi da ono, brate, ljudi su normalni, niko je naš ono sad. Da. Znaš, ona, brate, imala strah od tog nekog, razumeš, onda žiri, ono, ishvalio, znaš, drugačije. Neka pozitiva. Da, lakše je ono. Znači, nije ono, razumeš, ono, ono, znaš, kako je napravljeno. Ona izlazi, sve je izgubila, mrtva je, ima da gađaju kamenje. Razumeš, ja sam joj to objašnjavao da nije tako. Ma, brate. A sinoć je malo osjetila, razumeš, neku pozitivnu energiju, da kažeš, razumeš ono. Ja kažem, boj, vidjet ćeš te kad izađu, znaš, koga će me boliti. Evo šta ti? Mi biramo s kim ćemo se družiti. Znači, mi biramo, mi smo ovde osuđeni na iste ljude, razumeš? Normalno. I svi mogu da te pljuju i kritikuju i kao, ti druže. Sad, znaš, napolju, druži, nešto ko me, brate, skloniš se od toga, pa te se sviđam, brate, kao prijatelj, ne sviđam se, čao, brate. Mnogo je volim, brate, ja vidim u njoj, brate, znaš koji je dobroto, brate, znači, to ne vide može drugi ljudi, ja ne, ali evo ti pogledaj, da li se ona, da li neko može nešto loše da kaže za Maju ovde, kao osobu. Da. 16.40. Mi stalno pričamo da smo drugari, mi itekako jesmo drugari, mi nismo u vezi, mi imamo neke... Imamo neku hemiju koja je jasno vidljiva, to ne možemo mi da sad se pravimo budale da kažemo ne, nema, kao vi ste ludi, kao šajtara, ne, ne, ne. I tekako je vidljiva hemija između mene i Cice, ali ja i dalje nju smatram za dobru drugaricu. Neko kaže, drugaricama se ne spava, ja i tekako spavam s mojim drugaricama. A ne možete mi, ali će mi srca još opet u isti koš. A vidiš ti šta ti radiš? I ti hoćeš da radiš zadatak za moj... Neću se da uopšte pričao s tom, ne treba radiš zadatak. Ja pričao s drugetom. Prvo lažeš drvo, ovo je drvo, ja vidim se, molim te da ti ja kažem neke sve... Zašto lažem? Ti spavaš druga, pa spavaš, znači. Pa ja ti kažem spavam. Ali ja... Mene svrstavaš u isti koš. Ne svrstavam u isti koš. Ja sam i tekako rekao da se sreća neka hemija između nas. Ja tebe ne svrstavam u isti koš. Ja kažem da si ti meni drugarica. Ali kad kažu... Ali kad kažu kako možda spavaš s drugaricama, ja kažem pa dobro, ja spavam s drugaricama. Kada bi se opravdao malo? Tamo vamo, znaš. 18.03. Koji življavanje. Posle kažu da nisam sad u manzu. Uhtu. Mala voli sado, mazio. Uhtu. Malo bi ti sadio pa bi mazio, to. Gazi me, lepo. A! Što se kurčiš još, a? Da. Još, a? Da. Izgazim glavu. Tu gore. E tu. Maj. Malo mi dupe izgazi. Dupe, a? Da. 18.59. Pričala za onom klipu. O, onom klipu je. Pa boli. Druža, ajde, tako je bila situacija. Pa znaš kao, jao, ne, saznalo se, jao. Nema šta se sazna. Devojke je kurva za sadrugu. Imaju klipova. Klipova svojih tiktaka. Klipova kako puša. Klipova kako ih slike svojih. Slike svojih analnih otvora. Slike kako puša. To si rekla već, ja? Rekla sam klipove. A, dobro, pa to je sve isto. Pa nije tvoj video slika, kad si me postavio pitanje, kad smo postavio pitanje, video slika ti nisu bili isto. Teži kad smo postavili ove pitanje. Zašto, da? Kad sam ti rekao je posljednje pitanje, ću se odgovara. Poslane igrice, kad sam pitao video ili slika. Aha, da, da, da. Nisu isto. I sve te stvari. I onda devika koja je samo sebi slikala 12,5 godina, ovako stavila dva. A daj, bolim.
Čekaj, samo sad ovako, sad da smije se ovako i slika se u posebu. Nije kao frapantno, što ja sad 15-16 godina sedim u taksiju i pričam s drugaricom. O, k***o, i da je ono znam posle. Dobro, ovo. Šta? Nije to komentarisala. Evo, punim ti se nećeš da spavaš dok ne poljubiš. Ne bih zgodno to komentarisala pred Djević, što mi Djević rekao. A Kleo se kleo da me je voleo, svi na telefonima, svi komentarišu preglede, ljudi se javljaju, komentarišu kako Petrući brat kida večeras, kako dobro izgleda i sve ostalo što ide u sto. Mili, pokaži, tako je bre, brate, pokaži taj triceps, kvadriceps, ceo fazon. Triđa, biđa. 10 i 20 je, nećemo puno da dužimo, hoćeš da postavimo po pitanje ili da sačuvamo to za naredni deo pregleda? Samo po pitanje. Po pitanje. Ajmo, po pitanje. Candy, jel imaš jedno ili da pitam ja, brate moj? Aj, pitaj dok nađe. Matori, Petrući, pitanje. Ko je taj kod vas u studiju i zašto je oteo ovoga sa slike? Pošto sam ti pokazao na slici, si dosta ono naš. A jel, to smo od prilike odgovorili. Kad ćeš doći u Nikšić da popijemo bure? Piše neko. Pozdrav za Nikšić. Pozdrav Nikšić, ovaj, kad god hoće, ali malo je za mene bure. Može, bure za mene, bure za njega. Je li istina da nisi majstor da napraviš bure, ali si majstor da osvojaš cure? I da popijem sve to iz bure, ta. Pa stvarno možeš da popiješ dosta? Pa ono, mogu. Mogu. Vidi si po meni, mislim. Nije da se hvalim, ali... Dobre. Ali, ne hvali mi ništa. Imaš mnogo pozdrava iz Crne Gore i iz ostalih krajeva. Dobro, ja, nabravam ja, sad države, ali uglavnom imaš dosta pozdrava ozbiljno iz dijaspore i tako dalje. Zemlje, tako i dijaspore. Pa volim Crnu Goru, ja jedino sam tamo i letovo što najgore, ako mi veruješ. Pa, gde ćeš drugo vrlo? Pazi, nisam bio u Grčkoj, nisam bio u Bugarskoj, nisam bio, bio sam u Crnoj Gori, bio sam u Americi, ali nebitno. Ali nisam bio, znači, nigde sam u Crnoj Gori. Pazi, kad kaže, bio sam u Americi, ali nebitno, bio sam u Crnoj Gori. Bio sam u Crnoj Gori, to je to. A ne, Amerika. Sve je rekao čovjek. Ti si, druž, ne moramo ti ni postavljati pitanja. Ne, ne, pričam u Americi, šta mislim. Jel hoćeš neko ili... Imam, dobro, ali ću ga ostaviti za posle, jer sve je rekao. Neko ostane ovako, kad kaže, bio sam u Americi, ali nebitno, pusti pregled vikenda, da odemo svi kolektivno u tri lepe lukići, to ti to, ajde. Ponoć i 15 minuta. E, pričaš na primjer, ja ti dam go, ne pogledaš, ne daš ga, da ništa, a pričaš kao priču, ja gledam. Šta? Nijedna sekunda. Ja gledam. A? Da te ne gledam. Ja gledam. Tu, ja gledam, hoćeš li pogled? Ne, kao pričaš tamo, ne ostak tamo, tamo, tamo. Pa ti znaš sve. Nebitno. A jel vam došlo da pričaš kada ti? Ne, nego konstantno neka čuprica. Ti si prosto, ti si. Ne, konstantno neka čuprica. Stalno, stalno, stalno. Da, stop, nešto. Ja. Stalno ko, brate. A znaš se. Okej, do malo, ali brate mi ili ono. Još ja dam gle, ono ko, vi, ovako. Ako se vrat. Kada su, aha, dobro, inventar. Rekao, ide inventar. Nisam. 2.19. A bila je ljubomorna na Ivanu, jer Ivana odmah sutra dan prišla meni, provodila ceo dan sa mnom i onda ona buf, ustane ovde, ispljuva me i Ivana se naljuti na mene i posvađamo se. Ti ne znaš kako izgleda kad sam ja ljubomorna? Šta je to bilo? Ja nemam potreba, bom ljubu. Čekaj, ja i ti smo proveli jedan dan, maltene, ceo dan zajedno. Jesmo, loše smo. Stani, čekaj da završim. Drugi dan, provedem ceo dan sa Ivanom i ti tu istu noć ustaneš i isprozivaš me. Ali, Aleksandra, vi ste se sami birali da budete parovi. Ma, on je mene izabrao, falilo je. Pa kako može, valjda se i ti pitaš nešto. Da, ej. Jasno. Ja kad sam je rekao, Aleksa će sa mnom, ona ovako skače odmah, naravno da hoće. Je tako bilo? Laže, bro. Ne, rekao je, ne, neću, ajde. Neću kao. Kad je bilo biranje ljubavnih parova, falilo je 4-5 parova,
Ja sam ustala, mene bolilo ovo, kogod da mi je izabrao, da me Miće izabrao. Ju, kako laže, Bože. Šta? Lažeš, ali dobro? Lažem. Lažeš, Aleks, lažeš. Pa dobro, imaš pravo. I čekaj, i što si onda pričala, izmišljala priča da sam biseksuala, da sam ovo, da sam ono? Nisam ja izmišljala, to je stvarno niko rekao. Za mene nije. Nije rekao za njega. Za mene nije? Eto. Au, Stefan. To je ustala nije namerno. Nije majke, ja znam tog dečka pre čoveča. Milica Kemez i ja smo sedela i mi smo pitala Nikolu, Nikola, je li to taj? On se smeje kao ne, kažem stvarno, je li ma to taj? Ma nije, kao, bre. Namiguje ovako. Nije majke mi Nikola to rekao za tebe. Verujem. Ja ti kažem šta je Nikola rekao. Ti veruješ meni ili Stefanu? Pa dobro, ajde. Stefanu verujem više, iskreno. Pa normalno mi veruješ, tebra, jer ja znam o kome priča on. Ne znam, nama je potvrdio... Ovde ja kome verujem, jeste nama je Stefan, da je to Kristijan, on, ali Mića ovaj, ja tebe razumem, i ne tebi možda sam još jedna osoba. Ako stvarno radiš to, ja ne znam, ja ne zalazim u ja to, radim da nećeš to. Da priznaš, pa ni ja ne bi priznala. Oh, ali nešto povezam, čim si ti mogao da uđeš u fake vezu sa Miljanom Pulić... to znači ovaj, da sam ja biseksual. To znači da ti možeš sve, ti si spreman na sve. On je spreman na sve. Na sve, naravno, na sve. E, veš, pa ne, to ti je dokaz, Mićo, da se sviđam. Mićo, znači, ja sam Miljani rekao, nemoj da ulazim u vezu, čekaj da te upoznam, ja tebe ne poznam. Nema da kažeš, nema da kažeš, nego mogu kažeš, baš u... A? Mrš. Ne, sad čekaj da tu, čekaj. Ona je tela isto veče kada je raskinula s njim da se smuo sa mnom. Znači, tela me pravi, da pravi njega ljubavu. Pa nisam ti... Kad znaš da je taj dan Zoli slomila ruke metlom rukama, čekao sam sam masno lice. Ali dobro, to je sve od veze do veze. Čekaj, šta je radila Maja Janjušu, Mićo, čekaj. A šta radi Čorbi, ništa. Evo pitanje za tebe. Polako. Ali stani da ti samo ja objasnim šta je bilo. Bili nedlju dana u vezi zajedno, top, sve. U toku noći ona mene napuši, izvređa. Sam ne dišu, ne dišu. Od dva sata me konstantno vređa, pa onda aj se pomeri, on pa me vređa. Pa aj se pomeri, on pa da me vređa. Ja kažem, ok, završili smo, ustajem ujutru, sve, ustajem, znači nismo zajedno. Ja imam pravo da radim šta god hoću. I šta počinje onda? Uništavanje mojih stvari. Nije to pojedno. Zbog čega? A zbog čega? To je tebe koja Miljana odrešila, znači, objašnja se Miljana svoj. Dan, kad je ona zolu, pukla metlom, ruke mu ovde, sve bio crn, kod sumur. Razbila mu sve živo. Razbila mu sve, mu uništila stva, sve ono nekada. Ti uraziš tu noć radila samo ga mesto. Šoljom. Tebi jasno šta ti uradio. Ušao mi sa njegovom koja je nevno razlija, znači ušao si namjerno. 4 sata i 4 minuta. 8% glasova ima osoba koja ostaje u zadruzi, a ta osoba jeste... Monika, Monika, ja ti čestitam, Zerina sa 6% glasova napušta zadrugu. 4:35. Dani, je pitanje za tebe. Zašto te optužila Mina? Zašto me optužila? Da. Misliš na danas? Da. Optužila me je da sam slomio krst. Što je objasnio fino. Apsolutna laž i ležao sam na krevetu, legao sam da spavam. Ona je prišla i nabijala mi krst u glavu, uzmi ljubi krst, uzmi ljubi krst. Rekao sam da mi skloni to, da me krst ne interesuje. Znači ona zna da je meni tata musliman, to što, a mama mi je Srpkinja, to što ja ne verujem u Boga, to je moja stvar. Znači ne možeš ti da mi nabijaš krst. Ti što radio kao ateista, a ne kao neko što ima... Nemam ja ništa protiv nijedne, vere. To što mi je izletelo u afektu, sam rekao u nervozi jer sam bio... Spavao, pospa, znači došla da me maltretira sa krstom, jer je... Kako? Ne, ona je došla za ovo, počela da skače tamo. Gledao sam nas. Pa da, pa počela da skače da me maltretira jer je dosadno. I tako je došlo i sad kao da... I stavila mi krst pored glave, ja sam samo sklonio krst. Ja sam legla u krevet, prekrstila se, očitala Oče naš i dala sam njemu da poljubi krst. I rekao, prekrsti se, poljubi krst. Jer mi je rekao, ne verujem u Boga. Nije mi rekao koja je veroispovesti. Sigurno mu ne bih davila lažeš ti, krst da ljubi. Ja nikad rekao mi je da je Goranac, nije mi spomenuo to. I onda kad sam mu ja dala krst, evo Đedović je bio tu, on je uzeo i ovako iskrivio krst. Laž. I onda sam, ja opet mi nije bilo jasno. I najviše šta me zabolelo, rekao mi je, nabi... Ne smem, oprosti mi Bože, ali moram da izgovorim, nabi krst u dupe. Tada sam ja završila apsolutno svim, to je za mene veća uvreda nego što me vređa u porodicu. Miljana i Danija,
Mi se nadamo Miljana i Zola, ali dobro, za sad još uvijek tako, svađaju se i sve ostalo kako valja i trebuje. Pitaćemo ga pitanje koje ste ga pitali. Reci mi, Fran i Paula, pitaju te za njih, da li si ih zapazio, kako ti se čine i sve ostalo. Fran i? I Paula. Paulo? Paulo, ne znam, iskreno, Frana sam zapazio i se to vremeni. Paulo ne znaš. Toliko Paula. Što se tiče. A Paula? Da. A, izvini. Dobro, Jarko, da se pozdravim sa tobom večeras, se to me povrijedilo. Iskreno, Frana sam vidio samo jednoj svađi nešto, skoro se s onim anđelom pokačio nešto, psovo, ovo ono. Da. Ovako, srčan dečko, ne znam ga, nisam ga pratio pretjerano, ne mogu nešto da kažem o njemu sad. Dobro, ni evo neko koga dobro znaš, a pitaju te za to. Da. A, u kakvom ste odnosu ti i Rebeka sad? U nikakvom. Zašto? Kako je došlo? Hoćeš da objasniš ljudima kako je došlo do toga da... Mogu, ako ih zanima. Naravno. Pa ništa, posle zadruge, dva smo se videli, Rebeka i ja. Ona je meni tamo i posle toga često govorila hvala ti, mnogo mi pomažeš što si ovaj... Da? Mnogo mi pomažeš što si ovde, bla, bla, ja sam to sve gledao kao ajde, ono, normalno. Stvari, ja sam njoj trebao tamo, nije ona bila zaljubljena u mene kao što sam ja posle u nju. Mene je bolilo uvo. I ovaj, kad sam izašao napolje, vidio sam u stvari da nema ništa s njom. Došao sam kod nje u grad, uzeo stan na dan, ona nije bila tu, pa smo se svađali, pa pomirili, pa svađali, ona nešto, ljubomorisala. Uglavnom sam ja vidio da tu nema ništa između nas. To nije to? Pa nije to, nego druže, ono, devojka, ne, glupo je sada je prozivam, ajde. Neću je prozivam, sve najbolje želim, samo što dalje od mene. Neka uživa. Bilo je lepo iskustvo, bilo je tamo super. Ali svašta je loše uradila kad sam izašao, ja shvatio sam ko je da nije to kao što se predstavljala tamo. I onda sam se razočarao. I to je to. Znači od tada se više niste nikako čuli ni ništa? Od tada, ne, nešto sam bio u emisiji u Pinku i zezao sam se kao treba Rebeke i ja čekamo decu, blizanci, prave nam apartman tamo kao i kulićima. I tad smo se posljednji put čuli, one, ljudi su poverovali u to, da, nisu mi shvatili kao da se šalim. I slalio je kao, a, ovaj mali, ako rodi sina od Petruća, bit će mali pijenije, a bit će, ako bude čerka, kljakava na Rebeku. I zezali je kao, ona, mene prebacila mi što je, nisam ja rekao, ću se zezam. Ja rekao, ma broj, ono, nisam ni planirao, samo mi ispalo. I od tada smo se posljednji put čuli i više nismo. I sve najbolje želim, samo što dalje. Dobro. Sa kim si, eto, pošto s njom nisi ostao dobar, sa kim si ostao dobar iz Zadruge 2? Da se i sad čujete i družite po nekom. Sa dosta, nekad sa Silenom Krunjić čujem. Krunić? Krunić, ako šešalje. Krunić, Elena. Sa Jecom, od žena. S Nadežom sam se par puta čuo sa ovaj Aleksom, Dobro Cobe, kolegija Marko Stolić, Savo Perović, Milan Petković, sve moje kolegija to s njima, daj da njih ne računam. Ša, s njim sam se isto družio i ovo što on radi, ovo... Mislim, aj to, taman, iza to su stigla pitanja, kažem, to taman evo što ja mislim, on je sigurno sa ženom dogovorio, pošto ja sećam tare, on se s ženom dogovorio, rekao je, idem tamo da uzmem pare, idem da pravim haos i... A stani, misliš li da bi bilo koja žena, čak i da se evo dogovorio s njom, trpjela sve ovo, jer on je dosta prisniji sa tarom nego što bi trebalo... Mnogo, ono je preterano, tako, ali ne verujem, nije on takav čovjek, ja znam da on nije loš čovjek. Ne bi on radio to svoje ženi, znam koliko je voli. I ona njega mnogo voli i rekao mu je, ma sigurno ono, radiš šta hoćeš. Samo ću ti reći da su bili ljudi na tvojom mjestu koji također poznaju Ša i da su rekli da smatraju da je on ženu čak iz polja varao, da nije ovo kao... Mislim, bio si u sezoni kada se to desilo sve sa Draganom Mitanom. Da, oni su to nešto. To su igrarije, vidi. Da. Mislim, sad to narodu, ako kažem da je to su igrarije, njima to nije zanimljivo. Oni vole da bude to kao Ša prevario. Ne vjerujem, Ša voli svoju ženu ili je njegova žena onda, evo da kažem, luda ako trpi sve to, ali ja ne vjerujem, pošto upoznao sam je normalna devojka. Sigurno su dogovorili, rekao, idi tamo, uzmi pare, glumi, starom, bla, bla. Radi šta hoćeš i on pravi od sebe ludaka tamo. Vidio sam neke klipove, ona, svađio se kao da su u vezi. Jesu oni u vezi? I to, pa nisu još zvanično, ali mislim, sve su kao da su u vezi, cijelo vrijeme se ponašaju i ne znam da li si ispratio klipove gdje je rekao i da je voli i da mu nedostaje i gdje je on njoj ljubomorisao. Mislim da se fodera, nije takav on lik, ja ga znam, ja sam, družim se s njim. Dobro, ajde. Ako bude da grešim, onda sam, onda ne znam šta da kažem. A Tara, i nju si rekao da poznaješ iz spoljnog svijeta? A iz spoljnog svijeta, ali to su loše priče, ne mogu sve na televiziji da pričam, ali imala je mnogo loše scene, ali klinka je bila, to se prašta i nije ja da se prebacujem, da. Ali ne može ona nikom tamo da morališe, radila je stvari
malo te neke poroke, da ne pominjem to što smo i mi radili, ne mogu ja da pričam, da ne budem sad licemer. Sve smo mi to radili, ali ona je žensko, nije to trebalo dozvoliti sebi, ali bilo, prošlo. Samo nema prava da morališe nikom tamo. Znam ja ko je dobro ona bila kod Marka Vromovskog i šta je zradila, eto. Dobro. Dobro, pitat ćemo te još nešto kasnije. Pitaj slobodno. Vrijeme da gledamo i naredni pregled vikenda.